такве лепе торте! Спремна сам да одаберем украс за својо. Вау, гумене црве! Супер! Мила, види колико их има! Сад је твој ред да окренеш круг. Мислим да ћу добити нешто ружно. Знала сам! Прави црви! Одвратно! Уј, како су страшни! Не могу то ставити на своју торту! Нема шта да се ради, тело или не, мораш! Затворит ћу очи да не видим ово! Мамице, крећу се! То је тако ужасно! Зашто тако мало? Треба ставити још! Нисам мислила да си тако жестока, Кејт! Мислила сам да си моја пријателица! Знам да то ни баш пријатно, али ја нисам крива за то. Таква су правила. Не желим то стављати уста. Црве ће се померати. То сигурно нећу преживети. Одвратно. Треба одмах да поједем торту без свега. Уј, све једно је гадно. Торта је убила укус црва. О не, изгледа да ми нешто пузи по лицу. Не! Опет црви. Како су ми досадили? Čak i u kosu su ušli. Kada će se sve ovo završiti? Možeš li da paziš? Jedan crv je upravo proleteo pored mog nosa. Dobro što si sve pojela i ostali su samo moje gumene crve. To je najbolji ukras. Sigurno sam da će ne samo ukrasiti moju tortu, već i učiniti je ukusniju. Vidi kako je divna. Izgleda zaista neverovatno. A kako je ukusno, nemaš pojma. Spremna sam da pojedem celu tortu odjednom. Ovo je ekstra kombinacija. Kit, mogla bi da me častiš? Daj mi bar jedno pače. Molim te. Šta to pričaš? Nemoj se ni nadati. Nisam očekivala drugi odgovor. Nema veze. Naučit ću te ja pameti. Je li to napad? Branit ću svoju tortu. Vidjet ćemo ko će biti jači. Brani se. Ti se brani? Umem da napadam? Kakav udarac, dobra si. Za tortu sam spremna da uradim sve. Ja, izgubila sam. Neću moći da probam tortu. Sjetit ću ti se toga. Smislila sam novi plan. Šta to radiš, mila? Sad je sva torta sigurno tvoja. Odlično. Prljava si. Ponovo sam spremna da prvo okrenem krug. Jao, oduvat će me. Kakav jak vetar. O ne, nema šanse. To su čili papričice. Konačno si dobila nešto gadno. E, da vidim kako ćeš se snaći. Sigurno sam da je ovaj put sreće na mojoj strani. Dobila si gumene oči? To nije fair. Zašto? Sve je fair. Tako je odlučila sudbina. Pogledaj kako lepo moje oči izgledaju na tortici. O bože, to je najbolja kombinacija ukusa. Pamtit ću ovu tortu za uvek. Hoću i ja da je probam. Šta još? Ti me nisi častila, neću ni ja. Luda si, za malo me nisi povredila. Ali sad sigurno nećeš prilaziti mojoj torti. Šta će mi ova viljuška? Ješću rukama, tako je ukusnije. Tako mogu staviti više usta. Mogu zamisliti kako je to ukusno. Blago tebi. Upravo si, ali postoji jedan minus. Torta se prebrzo završila. Ostalo je samo gumeno oko. A šta ako ga bacim i uhvatim ustima? O ne, promašila sam. Ne razumem kako se to dogodilo. Ovo je poklon od sudbine. Ipak sam uspela da probam žele. A sad jedi svoju tortu sa čili paprikama. Hvala što si me podsjetila. U redu, počet ću od ukrasa. Inače, sviđa mi se kako izgleda. Pogledaj kako se ove boje dobro slažu. Sada ćemo saznati kakav je ukus tvoje torte. Jel te baš interesuje? Izgleda da neću nigde pobeći. Morat ću da je probam. Već osjećam kako je ljuta. Ne, ne volim čili. Zašto tako malo? Uzmi nekoliko odjednom. Vidjet ćeš da se to neće dobro završiti. Nije mi te žao. Hajde, jedi do kraja. Gotovo. Nadam se da si sad zadovoljna. O ne, izgleda da će početi požar. Mamice, gorim. Izgleda da sam ipak preterala. Nisam je trebala terati da jede toliko. Drži se, Kate. Poliću te vodom. Kako dobro.
Hvala. Stigao je moj red da okrenem krug. Kaktus? Ajoj. Ali, bodljikavije, kako da ga jedem? Čekajte, ovo je neka greška. Krug se zaustavio na pomfritu. Okej, prevrani uspela. Tako je, mene ne možeš prevariti. Sad ja okrećem kruh. Osećam da će dobiti nešto ukusno. Žvaka! Moj osjećaj me nije izneverio. Ja, koliko različitih ukusa. Mogla si mi dati bar jedan od njih. Ne, ne, želim da probam sve. Mislim da ako kombinujem boje, bit će baš lepo. Bože, kako ukusno miriše. Jedva se sudržavam. Ispada baš lepo. Volela bih da i ja imam takvu tortu. Nije obavezno koristiti sve žvake za ukras. Jednu mogu pojesti ovako. Upravo si. Vidi, napravila sam srce. Wow, baš slatko. Mislim da će odlično dopuniti celu kompoziciju. To je genijalno. Ti si divan poslastičar. Hvala. Napokon je stigao najvažniji trenutak. Može se probati ono što sam napravila? Ne sumnjam da je ludo ukusno. O da, upravo si 100%. Neće se zaustaviti dok ne pojedem sve. Kate, ali sva si se uprljala. Gde su ti dobri maniri? Priznajem da mi samo zavidiš. Jao, potpuno sam zaboravila da mogu naduvati balon od žvake. Možda je bolje stati. Ovaj balon ne plaši. Prevelik je. Moram da prekinem ovo. Izvini. Šta si uradila? Mila, zbog tebe sam sva u žvaki. Nisi normalna. Ali ti si kriva. Rekla sam ti da se zaustaviš. Joj, kakav bodljika kaktus. Ne mogu da ga jedem. Smisli nešto. To je tvoj problem. Imam jedan plan. Pokušat ću da ga ostvarim. Mislim da ove makaze neće pomoći. Treba mi nešto manje. Ovi su također prevelike. Ali manikirne makaze su taman. Vreme je da ošišam svoj kaktus. Znači, to ti je bio plan. Genijalno. Hvala. Nadam se da ću moći da pojedem tortu sa kaktusom, a da se ne povredim. Ali zašto tako dugo? Spava mi se već. Hej, probudi se. Šta to radiš? Bolelo me. Hajde brže ukrašavaj svoju tortu i jedi već. Znam, treba narendati kaktus, tako će mi biti lakše da ga koristim kao ukras. Vidi kakav ravan sloj. Odlično sam se snašla. Drago mi je zbog tebe. Vreme je da probaš to. Pa, kaktus je malo gorak, ali sve u svemu nije loše. Odlično. Pozdrav svima, konačno počinjemo naš izazov. I odmah nisam imala sreće, dobio sam samo jedno pakovanje žvake. I ja imam mnogo više. A ja sam dobila najviše. Alex, stvarno nemaš sreće. Ali možeš prvi probati svoje žvake. Goram nešto dobro. Obožavam Huba Bubu, posebno sa ukusom bubblegum. Hej, šta to radiš? Awesome! Come on! Žvaka je tvoja, ja moram da podižem džubre? Eto ti. Ej, ma daj, ne ljuti se. Bolje pogledaj kakav balon ću da naduvam. Awesome! Da li ste znali da se balonom može igrati? Ali ne može to svaki, samo ja. Wow, to je zaista vrlo cool. Alex, svaka ti čast. Ali sad je moj red da žvačem žvaku. Za početak je moram otvoriti. Čak znam jedan trik koji će mi puno pomoći. Jau, super! Sad je vreme da ih probam. Usne usisivači su aktivirane. Jau. E sad pogledajte kako izgleda zaista veliki balon. Neću joj dozvoliti da naduva balon neće od mog. No! Šta si uradio? Strašno! Ne samo da si mi probušio balon, već si mi uništio obrve. Šta sad da radim? Zalepit ćeš ih. U redovu džabe sam paničila. Eto, Mila, sad je tvoj red da probaš žvake. Konačno,
da bih skinula omote, pripremila sam specijalni aparat. To je veoma efikasan način. A sad ih mogu jedna po jedna pojesti. Da li ste spremni da vidite stvarno veliki balon? Onda gledajte. Mila, prestani. Prevelik je. Jao, šta sad da radimo? Kako da je spustimo na zemlju? Bingo! Imam jednu ideju. Probušit ću balon s pomoć pračke. Alex, pucaj. Zašto ja? Inače će Mila odleteti u svemir. Požuri. Ajoj, sve moram da radim sama. Vita, bravo, pogodila si. Mislila sam da ćemo raditi da se družim sa pticama. Drago mi je da vas vidim. Jo, imam samo jedan nar. A ja imam 10 komada. To je najviše. Najviše, kažeš. Pogledaj koliko sam ja dobila. Ali i moj sukus nije. Mila, jedeš prva. Okay. Juhu, ja volim nar. Pogledajte kako lepo izgleda. Samo što ga nije baš zgodno jesti. Ali za takvu malu hranu uvek imam pincetu kod sebe. Ukusno, zgodno i ruke ostaju čiste. Biće bolje ako izvadim sva zrna na tanjir, a onda sve ih pojedam. Da, tako će biti mnogo lepše. Tačno 100 zrna, to je super. Dakle, bit će mi 100 puta lepše nego što je bilo do sada. Neka sam imala samo jedan nar, ali svejedno sam zadovoljna. Alex, a ti? Okej. Prvo moram doći do najlepšeg dela. Seći nar je vrlo dosadno. Bolje da ga pocepam. Ovako. Joj! Kakav užas. Alex sad izgleda kao manjak. Biti manjak nije lepo, ali jesti nar je neverovatno. Alex je poludeo. Ništa slično, samo jedem ukusan nar, to je to. Vita, mogla bi ti početi da ne gubiš vreme. Upravo si, vreme i ja da počnem. Mila, treba mi nož. Izvoli. Jesti nar je dosadno. Bolje da napravim od njih lep sok. Bingo! Pogledajte, taman imam aparat za pravljenje sokova. Jo, koliki je! Veliki sokovnik plus puno nara jednako je mnogo ukusnog soka od nara. Pogledajte ga. Traži da ga što brže popijem. Pa, je lepo ispalo. Mnogo. Vita, sad imaš sok čak i na licu. To nije problem. Lako ću to izbrisati. Joj, dobila sam samo jednu limenku kole. Ja imam više. Pogledaj koliko je Mila dobila. Da, gledajte, imam kulu od Coca-Cola. Ali ja ću prva piti. Bar negde sam imala sreće. Kola je uvek ukusna. A još posle kole uvek priča stomak. Smislio sam dobru ideju kako da popijem svu kolu odjednom. Prvo moram sve da otvorim, a nakon toga će mi trebati slamčica koju sam napravio pre par dana. Jo, to je super ideja. Kola je tako ukusna. Jo, sad će nešto da izađe. To je moćan rik. Nego šta ste mislili, ja sam ipak dečak.
А я više volim Pepsi i dobila sam jednu limenku. Odlično! Nemoj, sad će sve pasti. Pa šta, neka padne. Ali sad se nećemo raditi da penjem gore. Hajde da se kladimo da ću popiti sve to odjednom. Hajde, mila, verujemo u tebe. Hej, nemoj samo da bacaš džubre u nas. Baš tako, to su limenke, jako boli kad te udaraju u lice. Žao mi, ali ne mogu da se zaustavim. Mila, šta ti je? Jesi li videla svoj stomak? Jesam, to su gasovi. A, bežite svi. Ovo je hitan slučaj. Jao. Mila, više nikakve kole. Ni neću više. Nisam žedna. Dobrodošli u izazov za umetnike. To je cool ideja. Čokoladnu fontanu će dobiti ona od vas koja će je najbolje nacrtati. Ako se svi slažu, vreme da krenemo. Zaboravio sam da vam kažem da morate crtati bez ruku, to je obavezno pravilo. Ako vam je sve jasno, onda počnite. Sigurna sam da ću dobiti fontanu. Imam nesposobne konkurente. Ma ko nam kaže to? Osećam da ću ja dobiti čokoladnu fontanu. Mnogo mi se sviđa kako crtam. Šta još, bit će moja? Samo što mi se za sad ne sviđa kako mi ide. Možda treba da promenim taktiku? Mislim da će biti zgodnije da slikam flomasterima. Ovako. Dobro mi ide. Tako je, flomaster. I ja ću da slikam sa njim. Jo, ne možeš ni da otvoriš flomaster. To nije smiješno. Šta da radim? Svi imaju tako lepe crteže. Nema veze. Ako ja ne mogu lepo da nacrtam, onda moram učiniti da i svi ostali pokvare svoje crteže. Mislim da će mi pera pomoći. Šta si uradila? Zbog tebe sam upropacila svoj crtež. Nemaš sreće. A zašto se ti smeješ? Mogu i tebi da pokvarim crtež. Također možeš da se oprotiš sa svojim crtežom i ne ga ću uništiti. Znaćeš kako da se smeješ, Samanti. Ne muli. Tako je, tako je i treba. Chelsea, a što si ti tako zadovoljna? Sad ću i tvoj crtež pokvariti. Nemoj, molim te. Devojke, vreme vam je isteklo. Pokažite crteže. Ja nisam stigla da pokvarim crtež Chelsea. Hajde da vidimo šta ste nacrtali. Mary, šta je to? Ovo izgleda ne kao fontana, već kao neka mrlja. Samantha, ni tvoj crtež ni nešto. Zašto se nisi trudila? A kako vam se sviđa moj rad? Pa, bolje od ostalih. Okay. Ali mogla si i bolje da nacrteš. Okej, okay, pošto su drugi crteži još gori, da nas pobeđuje Chelsea. Juhu, najviše sam se trudila, zato sam dobila ovu nagradu. Misliš da možeš samo da piješ čokoladu? Grešiš, možemo i mi. Čak imamo i slamčice posebno za to. Kako ukusno. Hej, gdje mi je čokolada? Pa ti si naša prijateljica, zato si se podelila sa nama. Lopovi. Da li ste spremni za sljedeću rundu? Ovaj put vaša nagrada će biti još bolja. Pogledajte. Jao, kakva duša. Da, i dobro je ruča, pa je se ukakio i vaša nagrada će biti ova lepa kaka. Ko najbolje nacrta, dobit će. Želim vam sreću, a vaše vreme je krenulo. Ali ne želim dobiti kaku, samo treba nacrtati nešto drugo. Moram da napravim najgori crtež u svom životu, znam. Nema ništa gore od crtanja nogom. Odmah se izvinjavam za miris. What? Šta je to? Je li to počeo nuklearni rat? Odakle dolazi taj smrad? To je samo moja nogica.
Mislim da će ostali nacrtati nešto lepo, a ja ću samo šarati flomasterom po papiru. Tako će sigurno ispasti ružno i neću dobiti kaku. Jau, izgubila sam brown flomaster, hitno mi treba zamena. Joj, sve mi pada iz ruku. Što sam tako smotana? Pitam se, što su ostali nacrtali? What? To je to, nemate više vremena. Dajte da vidim. Već? Dobro je, spremna sam da pokažem svoj crtež. Chelsea, očekivao sam više od tebe. Samantha, svaka ti čast, imaš divan crtež. Maria, zašto ti spavaš? O, ne spavam. Evo mog crteža. Joj, to je prava kaka. To znači da ti dobiješ ovu nagradu. Hajde da čestitamo, Mary. Kako? Jau. Po pravilama moraš je pojesti. Stvarno? Ali možda ću ipak imati sreći i ispostavit će se da je to samo čokolada? Oj, stvarno jede kaku? Vi ste kaka, ovo je ukusni čokoladni krem. Hoćete možda da probate? Pa dobro, ne morate. Devojke, da li ste spremni za sljedeću borbu? Ovog puta ćete se boriti za najslađeg mačića. Kako je mali? Da, i mnogo je sladak. Ako ga dobro nacrtate, onda je vaš. Ovaj put ćete morati da slikate kredama na svom licu. Ja mogu samo da vam poželim sreću, vreme je krenulo. Stvarno, zašto bih crtala nešto na papiru ako i samo izgledam kao slatka maca? Samo treba dodati nekoliko detalja na lice i to je to. I ja izgledam kao mačka, mjau, i najbolje sam u šminkanju. Možete se mučiti koliko god želite, a ja sam jedina koja se sjetila da uzme ogledalo. Bez njega sigurno neću nacrtati ništa normalno. Osim toga, to nije zabranjeno. Yes! Ja ću sigurno pobediti. Chelsea uopšte ne zna da crta, Mary? Jo, korišćenje ogledala je protiv pravila. Kako te nije sramota? Vidi, Chelsea, kako je bezobrazna. Da, to nije fair. Moramo da naučimo Mary. Hajde da joj skinemo šminku. Mary, jesi li spremna za tuširanje? Eto ti. Ne, zašto ste to uradili? Mogla sam osvojiti ovu slatku macu. Tako je maca. Ako Samantha nastavi tako lepo da se šminka, sigurno će pobediti. Moram i njoj pokvariti šminku. Samantha, boja ti se razmazala. Gde, reci mi, popravit ću. Bolje daj ja da ti pomognem, nije mi teško. E, sad je super, sviđa mi se. Hvala puno. Devojke, pokažite svoje lica, da vidim šta ste napravili. Mary, opet se nisi trudila. Maca ne sme da vidi taj užas. Samantha, jesi li uopšte vidjela kako mačka izgleda? Zašto si nacrtala gusara? Gusar? Koji gusar? Chelsea, to si ti. Tako ti treba. A sad će voditelj da vidi moje lice. Okay. Da, Chelsea je opet pobedila. Jer kod ostalih je sve mnogo gore. To, sad je ovaj mališan moj. Joj, opće. Izgleda da je se vratila moja deća alergija na mačke. Opće. Pa dobro, nema veze. Mačka će biti u sigurnim rukama. Mary i ja ćemo se pobrinuti za nju. Ne, moje je. Izleči se prvo, a onda ćemo ti dati mačku. Pošto je prošla nagrada bila tako dobra, ova vam se možda neće svidjeti. Borit ćete se za ribu. Šta više, ovog puta ćete morati da slikate različitim sosovima. To neće biti lako, ali uspećete. Vreme je krenulo. Odlično, sve će biti super. Slikati sosovima to nije samo zabavno, već i ukusno. Šta to radiš? Nemoj bacati to u mene. Ups. Izvini, nisam namerno. Nema veze, u redu. Verovatno je zanimljivo crtati sosovima. Sad ćemo da vidimo.
Jau, izgleda stvarno cool. Nisam znala da kečap može da zameni boju. Sirni sos je također mnogo dobar za crtanje. Tako da i sa njim ću moći da napravim lep crtež. Jau, tako je se brzo završio, ali nema veze. Svaki sos izgleda dobro, tako da mogu uzeti bilo koji. Jau, nisam mislila da je slikanje sosovima tako uzbudljivo. Jau, svi crtaju baš lepo. Ne smem da zaostajem. I ja želim lep crtež. Miriše baš lepo. Verovatno je i ukus dobar. Jau, kako su ukusni. Zašto bih slikala sosovima kad mogu ih samo pojesti? Stvarno? Ne razumem kako možeš jesti sosovi bez ičega. To je baš ukusno, nemaš ti pojma. Slažem se, ali crtanje je ipak bolje. Joj, glupe kutije. Jau, propastili su mi crtež. Kako ste mogli? Glupo smeće. O ne, pojela sam sve sosove. Sad nemam sa čim da slikam. Nema veze, mogu ukrasti crtež od Samante. Vaše vreme je isteklo. Pokažite ko je šta nacrtao. Vi pokazujte, a ja ću uzeti sebi dobar crtež. Meri, danas očigledno nije tvoj dan. Tvoj crtež ne valja. Ali Chelsea mi se mnogo sviđa. Svaka čast. Samantha, šta si ti radila sve vreme? Jesi mislila da ako ne nacrtaš ništa nećeš dobiti ribu? Ups. Kako da ne? Čestitam, Samantha je osvojila ovu ribu. Chelsea je za sve kriva. Neću pojesti toliko sirove ribe. Imam ideju. Što bih jela sirovu ribu kad je mogu spremiti? To je odlična ideja. Dobro što uvijek imam vatru kod sebe. Chelsea, žao mi je, vatra te je malo zakačila. Jao, baš lepo izgledaš. Ma, bežite bre. Uz pomoć vatre ću pretvoriti odvratnu ribu u lepo jelo. To uopšte nije teško. To je to. Prijatno mi. Oduševljena sam. Dobrodošli. Drugari, vi ste u izazovu. Jedemo hranu iz te boje 24 sata. Hajde da počnemo. Prvi je Martin. Oho, koliki Snickers. Čekajte, prevelik je da bi mi stao usta. Sad ću ga izmeriti mernom trakom. Ne, neće stati. Treba nešto smisliti. Znam. Mogu se presvući u samuraja. Imam samo jedan zadatak. Da isečem Snickers. Moram uraditi to po svaku cenu. Gotovo. To je bilo cool. E, sad mogu lako pojesti ceo Snickers. O, da. Prelepo. I to sve moje. Završio sam, Nancy. Počni da jedeš. Dobro, ovdje imam plavi čips takis. Jedva čekam da ga probam. Jao, malo je ljuto, ali nije strašno. Želim još. Jao, cool. Baš mi se sviđa. Jao, izvinite, ne mogu da držim to u sebi. To je previše ljuto. O ne, Nancy, prestani. O, zašto miriše na spaljenu kosu? O ne, ja gorim. A spasit ću te. Fuh, sve sam ugasila. O ne, Nancy još uvek gori. Znam šta da radim.
Imam kantu vode ispod stolice. To bi trebalo da pomogne. Voda! Konačno! To je bilo užasno. Nisam znala da čips može biti tako opasan. Sad sam sva mokra. Gotovo, sad sam suva. Hvala na pomoći. Jill, sad ti. O, čao, moja roza žvakica. Kako je velika. Prvi put vidim takvu žvaku. Kako je daleko otišla. Okej, sad ću joj probati. Prelepo. Sad ću sve pojesti. Oho, Jill, kako to sve staje u tebe? Jednostavno obožavam žvaku, tako da je mogu jesti non-stop. Jeste li spremni da vidite najveći balon u vašem životu? Gledajte onda. O, Jill, stani, to je već previše. Jao, izvinite, nisam htjela. Treba skinuti žvaku sa sebe. Ju, šta je sa mojim nosom? Sad je roze boje, a vi imate crni, plavi nos. Tako i treba da bude. Idemo dalje. Zaboravite na nosovi. Evo nove hrane. Martin je dobio crni hamburger. Nancy plavi sladoled. A Jill veliku roze krofnu. Ko će da počne? Jill, odlično. Sad ću brzo srediti ovu krofnu. Odseći ću pače. Jao, jedva čekam da probam. O, da. Neverovatno. A verujte mi da je to jako ukusno. Tako mi je drago što sam dobila krofnu. Neverovatno. Završila sam. Sad vi, hajde. Nancy, mogu li ja? Hvala. Tako sam gladan. Brzo ću pojesti taj hamburger. Ali prvo ću staviti rukavice. Jao, nešto neće. Treba ih naduvati. O, jao. Jill, izvini. Nisam teo. Ali tako se bolje oblače. Gotovo. Sa koje strane da priđem? Prevelik je. Treba ga iseći. Mislite da sam odlučio da popijem kafu? E, pa ne. Ova šolja će mi pomoći da odsečem mali komad od ovog velikog hamburgera. Sad ću probati. O, da. Divno. Baš mi se sviđa. Sad ću napraviti sebi gomilu malih hamburgera. Lepota. To je to. O, na licu mi je ostalo nešto. Gotovo, ja sam sit. Nancy, možeš početi. Hajde. Pa, moje kašike i ja smo spremni. U stvari, ova kašika je premala. Treba naći nešto veće. O, mislim da će takva biti taman. Oho, kako teško, padam. Jau, kako to? Sve je sad na podu. Ukusno. O, hvala, Martine. Martin, uši su ti crne. A tvoj plavi. Jill, a tvoj su roze. Cool.